Srbiji. Dajte defibrilator. Molim vas, spremite. Kako znate šta mu treba? Pa je li ovo Fazlinović? Jest. Pa imamo kompletnu dokumentaciju. Neka važna ličnost. Napunite 200 džula. Napunjene 200 džula. Odmaknite se. Reanimirali smo ga. Ma šta si reanimirao, Azraile doktorski? Navucite mi 10 miligrama diazepama. A ma kakav diazepan, hoći još da me bodeš, jeli? Mene si našao, nasi konju jedan. Šta muliš ti još, i tebe da opalim. Iza te, dragi, šta ti je došli ljudi da pomognu? Da pomognu? Šta da mi pomognu da me spoje na 220 volti? Sunce ti žarilo, vidme, evo me ko termoelektrana struju proizvodim.